bear. Oh, let me down, I pray. Oh, let me love you, baby. Let me love you. Ne, on je moj drug. Na kraju ćeš gledati. Spavate noćima zajedno. Lako je vama da se zezate. Da. Da se boliš da se operice. Te osvešćam se, te budim se, te preživeću te, znaš. Sve su ovaj tematske. Pa mislim da mene tera i na temu. No, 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 I will survive. Oh, as long as I love and oh, I stay alive and I got all my love to thee. Marija, to volim da čujem, bre! To! Tako, bre. Ko peva, zlo ne misli. Ma, nek misli, nek ne misli. Pesma ima da se peva ovde, a ne da se od rane zore svađa. Bravo. Ovo je sve show business, ali preterujem se ga, brate. Ne. O, salamangala, džigili babala. Igore, ti samo spavaj, sine, a mlada hoće džinđirinđa, ti nećeš. U svitanje kišno, plakala je, devica je bila. Ali svoju ljubav prema topu ona nije skrila. Padajte kiše, lupajte po štali. Topalko se samo šali. Topalko se Vesna, samo šali, samo šali. Šali se i beba rodi. That I just can't stand, that I just can't stand, can't stand the rain. Je, rekla to je, zašto je tebe? Brate, ako treba da se ostane, ima da se peva do kraja. Ima da se peva dok smo živi, zdravi. Ja da sam gazda, kod mene bi se pevalo 7 dana. Biće, bre, gazda, bre. Balko, to bi bilo naređenje. Jel imamo mi mogućnost po pravilu? Sve, pevanje. Znaš ti koliko nervira njih što ja pevam? Znaš ti? Strašno. A ja ne mogu da ih oteram od sebe, nego da pevam. A Viktorija će izvršiti samoubistvo, verujem. When we were together, everything was so great. How you smile. Terajte da peva, možda promukne. Sigurno pasu. On je blues, man. Ako nešto još treba nekom, i ako nekom treba da p, ja ću od jutros da se sagnem ovde, da svi budete zadovoljni. Ajde, Maja, zanimu da ja ovo. Da stanem u red. On je tako sporo i ceo dan. Ceo dan peri sudo, je polako. Ali, super. Dok se ispevaš jednu turu, ćeš da opereš do 5 sati. Oje! Sweet dreams are made of this. To tako peva ja rocker, kao. Deformisao pesmu, to tako. Who am I? Marilyn Manson, jesi čuo ti tu verziju? Sweet Dreams. Man, why do you disagree? Drži ovo samo gore. Travel and world, seven seas. Ko Metallica, joj, ne? Nije si ludak. Everybody, let him something. Pobedit ćemo nostalgiju i tugu i bol samo sa pesmom. Ne gledaj me tako, kao da me žališ, jer ako me žališ, što me ostaviš? Nemam ovaj komentara. Ja sam ipak nije lepo pevanje od ranje. Ja sam samo jedan u nizu,
Ne znaš im ni broj. Ja sam sve vreme pevala i tako sam ih zarazila i svi u kući su počeli da pevaju. Ja sam znala to palko mi ne bi bio cimer. No bi se skupio ovaj čudnog sveta. I kada priznaću ti sve, šatnu trećite, uvolite. Ja sam rešila da se ne bavim uopšte njom, nego se samo bavim sobom i ljudima koji sam se i pre bavila. Ništa je više ni manje pažnje ne posvećujem, niti zauzimam bilo kakav stav. Moj život je moje blago, pa bilo ti krivo, ili ti bilo drago. Moj dragani, jabuko sa grane, jabuko sa grane, moji milane. I tako da celo jutro je koncert. Prema tome ja sam shvatila da je najjače oružje pesma i verujte mi, nijedan posao mi nije težak, pa ne mogu one mene toliko da gaze koliko ja mogu da pevam, a ne može niko da mi zabrani da pevam. Ona misli da nam prkosi. Ajmo čuro, jedna mala pegava plava, ne da mi mira, uvek kad je spretnem, goće nešto da mi da. Voli me Toma, voli me Đura. Već su muškarci stali na moju stranu i počeli da ih zezaju zbog da li je moguće da ja mogu toliko... Hvala ti, Igora. Evo imamo i osobu koja je u kući. E me poljubio usta, ubiće me muž. Bušim. To kad bi imao više vode, kad bi mogao... Aj, pustite već bi ovdje malo. Malo da se napuni vode. E, tako se muze krao. Bravo, majstor. Majo, ovdje vežbaš. Please don't cry. We both know. I know what you need. And I will always love you. Mogao bi neko da se istušira? Nisam čuo to. Luda je, skroz njega. Dopalo mu se. Pa sad. Posle tri dana ode mač. Evo je u kamere. Malo da zidem. Šta si da što je mali? Zatvori oči kad prstiš. Ej bre! A šta će? Sine, kuda si u organizmu? Ajde sad. Ujebe. Pikira na kofu. Ti kofu ispred štale staviš i ladno muzeš. Ja tamo i odmah do ovde dobacujem lijep. Čudno. Majo! Šta ti to? Zavij. A ti si lud skroz. Majo! Ode, ja. A sad napred, ovako nisi. Toliko je uporno dok sina ne dozlogrdi i počnu da pevaju. If I had a hammer, hit the hammer of justice. Oh, yeah, it's the bell of freedom. Freedom. It's a song about love. Freedom. Justice. It's a song about love between my brother and my sister. Oh, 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 mogu da slušam se neko dere histerično, to me nervira. Smeta mi sada u ovoj situaciji, inače možda, pa da ne ispadne da komentarišem nekog ko je ubeđen da strašno peva. Sve bi ostalo bilo okej na drugom mestu u drugo vreme.